Duško Radišić, pomoćnik gradonačelnika grada Zrenjanina, govorio je o čišćenju Begeja. Rumunska strana izvršila je čišćenje svog dela Begeja. Nama je ostao taj veliki zadatak da sa njima u saradnji izvršimo izmuljavanje našeg dela plovnog puta Begeja. Radišić je naveo razloge zbog čega je bitno izvesti ove radove. Za nas je bitno zato što na nekim mestima mulj varira od 4 do 12 metara i već je problem u plovnom putu. Međutim, bitno je i zbog ekoloških i svih drugih problema koji iziskuje takav način nemara prema našoj reci koja prolazi kroz grad. U planu je i čišćenje Bagljaškog kanala. Najavili smo i početak izrade projekta i radova na čišćenju Bagljaškog kanala, koji je veliki ekološki problem i koji nije, tom čišćenju se nije pristupilo poslednjih 30 godina i nadamo se da će sada u roku od 6 meseci moći da se uradi i na obostrano zadovoljstvo je prihvaćena takva dinamika radova. Dogovoreno je i da se sa rumunskom stranom u roku od mesec dana upriliči sastanak projektnih timova. Kako bi razmotrili sve mogućnosti izrade novih projekata prekogranične saradnje, na koje ćemo mnogo lakše dobiti sredstva iz IPA fondova i mogućnost da konkurišemo u okviru Dunavske strategije, s obzirom da se Ljevege u slivu Dunava. Inicijativu za razgovore u Temišvaru pokrenuli su ugledni profesor tamošnjeg univerziteta, dr. Dorel Lazu, ujedno i predsednik asocijacije za Jesetru Banat, a prihvatili s entuzijazmom i značajnim očekivanjem Savet županije Timiš i grad Zrenjanin. Profesor Lazu omogućio je zrenjaninskoj delegaciji da se upozna i s jednom značajnom investicijom, finansiranom sredstvima Evropske unije, izgradnjom velike farme za uzgoj ribe jesetre u mestu Đarmati nadomak Temišvara. O investiciji vrednoj oko 10 miliona evra goste iz Zrenjanina upoznao je vlasnik preduzeća Nimbis Temišvara, koje realizuje ovaj projekat, Gerald Bouchard, ujedno i potpredsednik asocijacije za jesetru Banat, organizacije koja se aktivno bavi rešavanjem ekoloških problema i unapređenjem ribarstva.